Bio je strašan udes, još kad sam dolazio u Malošište, to jest iz Doljevca u Prokuplje. Kamion je tamo sleteo i bio je auto s druge strane. Mene i autobus neće da puste, s vremena na vreme puštaju mala vozila, automobile. Ja tek treba da idem u Malošište. Kad će da me tovari, da li će me pustiti večeras zbog papira, ne znam. Tako da kako stvari stoje, ja 99% spavam u beloj lađi. Da znate, pa se vidim ujutru, gledat ćemo, poranimo, da dođemo što pre. Da ne trpi posao. To je to, volio vas Miško, sve poštuj i ceni. Ćao. Neko je tri vozila. Neko lisi preti duša. Dobro, izvinjavam se. I ako pođeš, pođi zorom, neka se svijetli staza jedva čujna. I ako brodiš, brodi valom, neka se kolijevka sretne s grobom. I ako hodaš, hodaj žalom, nek progovori zemlja s tobom. Ne, brže od života, ne. Ako misliš bilo je, moraš sporije. Oh, ne, brže od života, ne. Ako misliš bilo je, moraš sporije. Da ih pusti, koliko? Ti pođi moru, šumi. Koliko? Sve? Ti brodi, brodi zori, brodi moru. Ti idi, idi gori, idi žalu. Ti hodi, hodi zemlji, njenom dvoru. I ako pjevaš, pjevaj o njoj. Nek zagrljene ruke svijetle zrakom. I ako sanjaš, sanjaj spokoj. Neka se i zora sretne s mrakom. Tri aut. Tri, samo ti, 1, 2, 3. Ajde, reguliše samo preći ovdje, Andrije. Ajde. Ništa, vidimo se, čujemo se. Ajde. Evo, dok čekamo da se raskloni ovaj kaos, pogledajte kakav smo mi narod. Pogledajte vi kakav smo mi narod. Ovo Nemaci, Hrvati, Slovenac, Italijan, ovo sve recikliraju. 90% od ovoga. Pogledajte vi ovo, ja sam zgranut. I poslije kaže Tito kriv, Sloba kriv, Vučić kriv, Dačić, Dinkić, Koštunica, Đinđić, Đilas, oni su krivi. Nisu oni krivi. Oni su krivi možda što ne uspostave sistem da se ovo sve reciklira i skloni gdje treba i odloži, da nagovore narod, da stimulišu narod da ne radi ovo. Evo vidite, ovako lepa priroda, ovako lepa zemlja i pogledajte. Eto, katastrofa. Jednom rečju, katastrofa, strašno.
I šta kad ti dođe stranac u zemlju, kad vidi ovo, šta će onda pomisli o Srbiji? Šta će onda pomisli o narodu naše zemlje? Sve najgore. I zato nas i gledaju tako u svetu. Kao što je ovo đubre, tako oni i nas vide isto. Eto, da vam kažem ja nešto. I uvek će nas gledati tako dok je god ovakve stvari. Živ ovaj, nije? Ne znam, povređen, nismo ga izvadili, to je još jutro zbilo. Znam. To je informacija, teško je povređen. Da. A šta se desilo, ko je ovdje? Pa valjda on, tražio krivinu ovdje, ne mogu da se kvartu krivinu ovdje. Au, katastrofa. Katastrofa. Strašno, mučenje za sve. Puč sajla. Puč sajla. Thank you.